možete vidjeti, So awesome. ovo je nešto u pitanju. U prvoj epizodi je bio Brawl Stars. I bilo je ovako, bilo je ovo početno. I zato želim u ovoj epizodi sada da dođem do ovog zadnje, a za to mi treba 13.000 trofeja. I meni je stalo ovdje 34 trofeja da bi došao do to i u ovoj epizodi želim da dođem do to. Znači da bacamo sve, oj. U prvoj epizodi smo snimali Brawl Stars, a ne bi snimali u prvoj epizodi. Sad mislim da sam to već rekao, da snimali na taj video. Ja sam već rekao to. Što mi to kasni malo? Neka me... Milion puta deset. Mogu da pogodim samo ovo jer njemu je 29 i ako dođem do 600 trofeja na njemu dođu u Cirku. Kupi basta! Nešto plus 5 može. Sad mi fali samo još 2 vina. Ne. Čekaj. Ja sam mogu. 3 vina. 3 vina imam višak puta. Moram 3 puta da budem prvi. Bravo, majstore, pa ubi njega, nekad. Šta mi je ovo sve napravio? Ko je ovo napravio? To ja mislim Jedota M. Jeste vas, Jedota M. Sada. Uplaši me, bre! Uplaši me! Kako? Sam stvari zbavim. Da, 2 vina za redom dobijamo ono. Da, 2 vina i možda jedna vidim plus 1. Prijatelj, ne znam, glupo. Mislim to dobro. Zato je treba... Mislim 5 trofeja više. Da dobijemo jer da dođemo do... U ovoj epizodi mi je cilani do 37. Ne, brate, ja gubim trofeji, ne dobijem. Ne znam, 0. Kad budem 8 plus 1. Nekad kad sam 8 dobijem minus 2. Nekad kad sam 8 plus 1. A na 7. mjestu sam 0. Kako je za to moguće? Put out your jukes. Jab. Gloves are off. Čekajte ljudi, moram se kasniti. Mama me hvala, vidi da idem. Ja sam sada nastavljamo. Znači cilj nam je da dobijemo ono zlatno i 30. rank Sam. Sada... Neću, što se ovo hoću? Aha. Ja sam
Bro. Gdje? Evo malo. Hits. Pa Jackie. To nije. Nice. Time to hit him with the old one too. Ipak im trebati malo više, ako ne, isto ide Sem, ako ne, Sem će biti na rank 35 za sljedeću epizodu, da probamo, 35 rank sljedeću. To će bude jako teško, ali teško. Дай кар. Sucker punch. Oh no! Sucker punch. Throw it in the towel. Jako mi malo pravi hrvida. Nikad nisam prešao na Let's go beat up some boys. Mislim biti. Open for business. You To nešto biti jako duga epizoda, ali mislio sam da će malo biti duga. Mislim, imam plan da se... Nije nešto ni kratko mnogo. Ovo treba se vjerojatno 9 minuta. Ide. time for an argy-bargy. Ovo je 15 minuta. A mnogo se odranije. Znači, mnogo se odranije promenio Brawl Stars. Ja sam počeo da igram kada je još u prvoj sezoni. Ja. Ja sam prvi put radimo challenge kao challenge priče. Često sam bolja. Prešao na tier 30. Nisam znao da ću toliko brzo da pređem na tier 30. Ipak smo ispunili prvi deo zadatka. Sem je na tier 30. Sada sam samo fali da dođemo do da poželjem. Ne znam kako se to zove. Napišite u komentaru to zove. Dobro, ne da mu ubi Spike. Ne zovete Spike, ja ga zovem Spikerson. I Red Spike. O! Koliko mu poslije ovako baš. O ne!
da se opet stvori, nije fair, brate, vara. Vara. Crveni. Put on your jukes. Ostalo mi je 17 trofeja. Još 11 trofeja, jao. Jedva čekam. Znači, najmanje dve utakmice. Dve runde. To mi je ušlo u glavu, jer sam sad igrao FIFA 25. Pa, treba da idem u slovensku utakmicu, dolazim u Ligu šampiona kad je igrao Skijel. To mi je ušlo u glavu. Treba da budem jednom šesto i jednom prvo strelu. Da, jednom šesto i jednom prvo da budem nešto. Imam taman. Samo da me ubije ovaj pačov. Kaj sam imao? Znači imam. Ali mi. Još. Prilike treba da budem u trećem mjestu ili četvrtom. Treće mjesto. Da budem u top 3. Mislim reš. Ja sam mislio da će da bude kratak video, ono ni malo nije kratak. 11 minuta. Evo ulazim u 12 minuta. Mislim da će da bude jedno 10 minuta i kraj. 3 minuta. Aj, Noob, dođi vam. Nemam. Vidite kako je Noob na toku. Ovo je krov. Ovo je krov. Ovo je stvarno krov. Nikad nisam čuo da postoji teškini krov. Nije, Edgar. To je krov Edgar. Jao, šta mi je ovo napravio? Nema, please, brat. Ne, brat sam je. Što mi je brat? Ajde. To! Kako mi je pomogao Mortis? Tako ga da ubije? Mortis je pomogao si mi, ali nemam živim finala. Jesi? Shelly! Evo! Osvajamo! Rešili smo oba! Kako dobro. What the? Koliko dobro! I ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj video. Došao sam do 600 trofeja na scenu. Jedan mi fali. U sljedećem videu ćemo snimati vjerojatno isto Brawl Stars. A do tada, veliki pozdrav i ćao!